Čelnici grada predvođeni gradonačelnikom Subotice Jene Maglejem posetili su danas javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, koje, kako je rekao gradonačelnik Maglej, predstavlja jedno od strateških preduzeća lokalne samouprave, pred kojim su ozbiljni izazovi u bližoj budućnosti. Direktorica nam je dala podatke koje su zaista na neki način impresivne, s druge strane nam je iznela i neke podatke koje su potrebne da bismo na neki način planirali budućnost. Vodovod je javno komunalno preduzeće gde imamo vodovodnu mrežu preko 530 km na teritoriji grada Subotice, kanalizacionu mrežu preko 270 km. Vrednost imovine, faktički da je grad osnivač, je na neki način imovina grada Subotice preko 30 miliona eura, znači radi se o jednoj velikoj vrednosti. S druge strane, imamo i zaista i ozbiljne izazove što se tiče budućnosti, u smislu toga da bi se trebalo intenzivnije, mnogo intenzivnije proširivati i kanalizacione mreža i vodovodna mreža, treba da se poboljša i kvalitet pijaće vode u smislu izgradnje fabrike vode broj 2 i naravno ono što imamo u nekom budućem periodu isto kao veliki izazov kako da uskladimo naše mogućnosti, materijalne mogućnosti i grada i vodovoda sa onim potrebama koje naši građani imaju. Mislim da ćemo morati da uradimo jednu ozbiljnu srednjoročnu strategiju razvoja naše vodovodne kanalizacione mreže, zato što oni planovi koji su zacrtani još početkom 2000. godina se očigledno ne mogu ostvarivati. Moramo planirati prema mogućnosti, a ne prema potrebama, i to će biti na neki način veliki zadatak za sve rukovodioce lokalne samouprave u sledećih nekoliko decenija, kao i za rukovodioce javnog preduzeća. Ja bih sada predao reč direktorici, videli ste ovde laboratorije, videli ste zgrade da je to sve uređeno, da ipak se ovde domaćinski radi. Naravno, imamo i problema, ne trebamo pokupno bežati. Ja sam i to rekao da još uvek radovi nisu početi vezani za realizaciju određenih projekata, to postavljanje vodovodne mreže, kasne javne nabavke, i tu bi trebalo da se malo ljudi iz Jeka vodovoda malo više potrude. S druge strane, mislim da treba konačno ove godine stavimo tačku na upotrebnu dozvolu, dobijenje upotrebne dozvole za prečistački gradski prečistač i da imamo neki način završen sistem, a onda postaćemo dalje da radimo neke druge projekte koje su potrebne za poboljšanje rada tog prečistača. Naravno, delim mišljenje gradonačelnika gde bi trebalo napraviti realne srednjoročne planove razvoja naših sistema, jer mogućnosti su nam u sadašnjim privrednim okruženju definitivno su mnogo manja nego što smo dugoročno planirali. Mislim da se možemo pohvaliti time da ovaj kolektiv koji postoje više od 40 godina u suštini upravlja sa nemalom vrednošću, odnosno sa nemalom imovinom. Upravljanje tim tehničkim sistemima nije nimalo lak zadatak, ali dovoljno imamo stručne kadrove koji mogu da ispune taj zadatak. Mislim da mnogo radimo i na tome da poboljšavamo uopšte uslove za rad naših zaposlenih, a mnogo radimo i na tome da potrošači budu što više zadovoljni. Kvalitet vode za piće se uvek prati, dnevno se uzorkuje i na taj način sa nekim kontrolama koji su na neki način nesvrstani, to je Zavod za javno zdravlje, isto vrši kontrolu i usled nemilih događaja što se odvija u Somboru, ja mislim da isto tako taj predostrožnost treba da nam je jako bitna i u preduzeću. Mi ćemo naravno tražiti od grada pomoć za iznalaženje tajih izvora za finansiranje naših projekata. Ja mislim da na današnjem susretu mi smo i dobili odobrenje za to. Kolektor 2 i 7, tenderisanje je završeno. Sad se radi komisijski utvrditi ko će biti prvi, ko će to biti ugovor. Glavno prosivanje ugovora se očekuje u septembru mesecu i rado bi mogu da krene do oktobra. Nešto su biti kada
Delegacija grada posetila je i centralno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, gde je u toku poslednja četvrta faza projekta sanacije betonske konstrukcije, čija će trajnost zadovoljiti kriterijume nakon kojih će ovo postrojenje, koje je do sada funkcionisalo na osnovu privremene, napokon dobiti i upotrebnu dozvolu. Evo tu smo na prečistaču, mislio sam da je poželjno da vidite iz prve ruke šta se dešava na prečistaču. Verovatno dobar deo vas je bio onda kad se prečistač otvarao i kad je pušten u funkciju. Mislim da je red da vidite i sada kako prečistač funkcioniše iz prve ruke, kako sistem radi. I u tom smislu mislim da bi ljudi iz vodovoda koji su tu zaduženi da bi povodili sistemom, mogli da vam kažu iz prve informacije, znači informacije dobijete iz prve ruke, kako stoji saniranje u kompletnom objekta, kako objekat radi, koji su parametri do sada i otprilike osnovne podatke da imate i da javnost Subotice zna šta se zaista dešava na prečistaču i kako prečistač funkcioniše, da to bude po nekim pričama rekla kasno. Ja bih samo nekoliko reći da kažem o istoriji, znači rekonstruisanog prečistača. Rekonstruisani prečistač je pušten u rad 2009. godine, u maju mesecu, to je linija vode, a 2010. augusta meseca linija mulja. Znači, te dve linije, naročito linija mulja, nijedan prečistač ne može da funkcioniše bez adekvatne tretmana mulja, jer u suštini mulj predstavlja i takako veliki problem ukoliko nemate adekvatnu tehnologiju za obradu tog mulja. Svi ste videli kako izgleda kod nas prečišćavanje. Ja mislim da ovaj rekonstruisani prečistač radi po veoma, veoma visokim standardima. Znači, ukoliko govorimo o tehnologiji prečišćavanja, ova tehnologija prečišćavanja spada u neke od najsavremenijih trenutno što se koristi. Vidjeli ste i kvalitet izlazne vode, što se vizualno vidi. Naravno, i parametri svi su ispod MDK vrednosti. Ono što je bitno je da mi ove godine želimo na jesen da dobijemo upotrebnu dozvolu, a upotrebna dozvola se dobija tako što Fakultet tehničkih nauka je napravio projekat što se tiče sanacije betonskih konstrukcija, što je bio i problem. Znači, komisija za davanje upotrebne dozvole je konstatovala da kvalitet betonske konstrukcije je zadovoljavajući, jedino trajnost tih objekata se dovodi u pitanje, zato je napravljen i projekat od strane FTN-a i trenutno ste videli da taj projekat se sastoji od četiri faze. Trenutno se radi zadnja, znači četvrta faza, i mi se nadamo da u roku od mesec dana će biti završena. Jedina linija biološkog bazena, druga linija, treba da se završi i posle toga mi predajemo zahtev za upotrebnu dozvolu. Kada dobijete upotrebnu dozvolu, što to znači? Pa upotrebnu dozvolu kad dobijemo, to znači da u suštini prečistač je izvanično pušten u rad. Kako je moguće da prečistač radi sad već koju godinu, a bez upotrebne? Zato što mi smo dobili privremenu upotrebnu dozvolu i privremena upotrebna dozvola nakon što se završi sanacija treba da prelazi u fazu zvanične, znači upotrebne dozvole. Nije već u primljenoj fazi. Koji je ključni problem bio? Zašto niste imali tu dozvolu? Dakle, šta je bilo iza toga? Ključni problem je, kao što sam i naveo, da komisija je ustanovila da objekti, betonski objekti, su u ispravnom stanju, jedino je dovodeno u pitanje dugotrajnost tih objekata. Znači, to znači za 20-30 godina, i zbog toga je treba da se radi ova sanacija. To je sanacija sa jednim specijalnim premazom na betonske površine koje imaju kontakt sa otpadnom vodom, i ta specijalna sanacija se zasniva to da se s tim dobija da betonska konstrukcija će biti ojačana i otpornija na otpadne vode. To znači da su bile pukotine na onome što je izvođač ostavio u radovima posle sebe. I koliko je trajala uopšte radovima? Radi se o standardima i o zakonima Evropske unije i naših zakona. Naime, kad se gradio prečistač prema EBRD direktivama, ugovor je potpisan prema zakonima trenutne Evropske unije, koje imaju neke sličnosti, ali ima i nekih stvari koje naši zakoni drugačije vide i objašnjavaju. I to se naravno evidentira i u pukotinama. Naime, naši zakoni su rigoroznije što se tiče mikropukotina na betonskim konstrukcijama nego Evropske unije, ali pošto je sporazum preko Evropske unije potpisan, primenjivali su se zakoni Evropske unije. Ali oni su ipak imali sankcije zbog toga određene.
ta firma izvodljiva? Da, zato što bez obzira što se sporazum potpisivao preko Evropske unije, oni primenjuju zakone Evropske unije, ali upotrebna dozvola je prema našim zakonima. Postojala je tužba, koliko je... Nije postojala tužba. Znači, sporazum. Sporazum, da. Sporazum koji je od strane grada i vodovoda potpisan sa izvođačem radova holandskom firmom THW. Oni su platili te... Da, oni su platili, znači u sporazumu je, sad direktorica tačnije zna, u sporazumu raskidu je bilo potpisan sporazum na 300, nekoliko hiljada. 324 hiljada. 320 hiljada evra.